Hvala na prilici da razgovaramo za Diplomacy & Commerce. Krenut ćemo sa temom koja je trenutno, je li tako, ponovo u fokusu javnosti, to je projekat Jadar. Kada sam nedavno radio intervju sa ambasadorom Hillom, činilo se da on podržava eksploataciju litijuma u Srbiji, uz ogradu da je to nešto o čemu građani Srbije treba sami da odluče. Šta je vaš lični stav i kakva je uloga ministarstva na čijem ste čelu u implementaciji tog projekta? Pa, umeđu vremenu, vlada Srbije potpisala ugovor sa Saveznom republikom Nemačkoj i sa Evropskom komisijom, to se desilo 19. jula, u zajedničkom učešću u projektu Jadar, gde će se skopavati jadarit. I ono što su građanke i građani Srbije mogli da vide, to je znači da ćemo u taj projekat ući sa našim evropskim partnerima, da će se najveći deo ili skoro, znači, kako je rekao je predsednik, više od 85%, znači, rude ostajati u Srbiji, da se pravi jedan lanac, fabrike koje treba da prerađuju to u gotove proizvode, kao što su baterije, fabrike automobila, i da ćemo postati, obezbeđivati značajan deo sirovine za evropsku autoindustriju, i to je u skladu sa politikom Evrope da se sva nalazišta koja se nalaze na teritoriju Evrope koriste od strane evropske kompanije. Ono što ja mogu da vam kažem, kao neko ko se, od kada se bavi politikom, zalaže za ulazak Srbije u Evropsku uniju, ovo je prvi put da Evropska unija ima jasan i konkretan ekonomski interes za saradnju sa Srbijom. I ja mislim da je Srbija suštinski tim sporazumom ušla u Evropsku uniju. Kada će se to formalno desiti, to će biti u narednim godinama. Mi ćemo inače biti prva zemlja koja će ući, vjerojatno u Crnu Goru, sa Zapadnog Balkana, ali to je za nas, kako da kažem, istorijski dogovor. Ono što je važno da znaju građanke i građani, to je da će se, pošto sada radi studija procene uticaja na životnu sredinu, da će u proceni, u generalnom ocenjivanju te studije, osim naših institucija, učestvovati i najbolji evropski instituti, i mi ćemo to raditi uz pomoć naših partnera iz Savezne Republike Nemačke, koji inače o tome imaju ogromno iskustvo, tako da će biti primenjeni najviši evropski standardi koji inače važe u svakoj drugoj zemlji Evropske unije. I u tom smislu možemo sigurno da kažemo da će projekat biti ekološki prihvatljiv. A šta znači za građanke i građane? Pa znači, recimo, skoro 20.000 novih radnih mesta, što direktno, što indirektno ovim drugim kompanijama. Vi nemate danas u tom kraju 20.000 ljudi koji ne rade. Znači, doseljavaće se ljudi, jer će to biti bolje plate. To znači prilike oko 6 milijardi investicija. Nama je prošle godine investicije su bile 4,5 milijarda, ove godine su do prvih 36 meseci 2,3 milijarda. Znači, to je jednostavno za nas ogroman dobit. Znači, povećanje bruto domaćeg proizvoda, povećanje znači veće plate i veće penzije. Znači, izgradnja kompletne infrastrukture u zapadnom delu Srbije, recimo nastavak brze saobraćajnice koje se za ove godine završa od Šapca do Loznice, još 21 km do Malog Zvornika. Znači da ćemo raditi obilaznicu oko Loznice, znači da ćemo raditi rekonstrukciju pruge Ruma-Šabac-Loznica, to je inače deo pruge Beograd-Sarajevo, ona će doći do 104 km, ona treba bude rekonstruisana za brzinu 120 km na sat, a kasnije u Bosni i Hercegovini do Sarajeva, tako da će imati vezu između Sarajeva i Beograda prugom koja će se voziti 120 km na sat, što je dobro za obe zemlje. Znači, izgradnja potpuno nove pruge između Valjeva i Loznice, mada je tamo već počinjeno nekoliko puta i tunel jedan je rađen, što znači da ćemo vezati taj kraj sa prugom Beograd-Bar. Mi sad počinjemo zajedno sa Evropskom unijom rekonstrukciju pruge Beograd-Bar. Rekonstruisali smo od Resnika do Valjeva. Sad radimo od Valjeva do Vrbnice, to je do granice sa Crnom Gorom, to je skoro 210 km i to radimo sa Evropskom komisijom. Tako da ćemo sada ceo taj kraj vezati na tu barsku prugu, što sad nije bio slučaj. To znači, recimo, ćemo raditi tunel Proslop. To je tunel koji veza između Valjeva i Ljubovije. Tu se neće raditi brza saobraćajnica, ali kad se uradi tunel, znači taj put koji ima skoro 70 km, će se potpuno, bit će mnogo lakše, jer umesto se penjete po planine, ićete ispod planine, i onda ćemo otvoriti ceo taj kraj, i Ljuboviju, i Skelane, i s jedne i s druge strane Drine, i će jako brzo moći da dođu do Valjeva, i od Valjeva, naravno, brza saobraćajnica, posle na Miloš Veliki, po čitavoj Srbiji. Eto, to je skoro 1,7 milijardi evra investicija samo u infrastrukturu. Znači, to je projekat koji se znači... I to je baš nešto što će vaše ministarstvo da se baviti. I to je projekat koji će značiti novi život za Srbiju. I Srbija će na ovaj način imati mnogo veći BDP. Recimo, to što ćemo mi dobiti od ovog projekta, to će biti ravno, recimo, koliko neki naši susedi dobijaju turizmu.
Što znači da ćemo mi biti razvijenije zemlje sa boljim platama i boljim životama. Eto, to je... Najveće rezerve dela javnosti su bile ovo upravo što ste rekle, strahovanja vezana za to da li će to ugroziti životnu sredinu. Znači, vi mislite da sama činjenica da će to biti po evropskim standardima i zajedno sa evropskim partnerima da otklanja tu mogućnost, što u nekom drugom slučaju možda ne je bilo tako. Pa dobro, ali imali ste mnogo neistina koje su se plasirane od gluposti kao što su sumpor da kiše, da ne znam čega. To čak sam pre neki dan video na jednom od ovih medija koje ne podržavaju vladu, da je jedan od njih rekao da zaista mnogo je neistina izrečeno iz druge strane, jer nažalost ovaj projekat je postao deo političke borbe. Kad nešto postane deo političke borbe, tada se očigledno koriste sva sredstva. Mi hoćemo ovo da vratimo u ono što jeste, to je da se priča o svim posledicama po životnu sredinu i budite sigurni da će naši evropski partneri, pre svega iz Savezne Republike Nemačke, biti aktivni u tome da se, jer ovo sada i njihov projekat koliko je naš, i sasvim sigurno nećemo dozvoliti da se u Evropi ne poštuju svi standardi koje imaju Srbija i Evropska unija. Mm-hmm. Tako da će građani biti upoznati. Sama studija, znači usvajanje studije, po našem zakonu podrazumeva javnu raspravu, podrazumeva učešće javnosti, tako da će se imati priliku da kaže šta misle. Tako da sam ja siguran da će posle toga neki ljudi koji možda su podlegli nekakvim insinuacijama razumeti šta se sve dešava i kako će to biti. Kako napreduju radovi na brzoj pruzi Novi Sad Subotica i da li će ona prema najava biti otvorena do kraja godine? Hoće. Ona će biti otvorena već krajem novembra, početkom decembra. Mi ćemo krajem ovog mjeseca završiti tu brzu prugu. Ostaće da se rade još stanične zgrade, recimo do kraja avgusta će biti Subotička zgrada završena, Novosadska je završena, nova stanica u Vrbasu je bukvalno pri kraju itd. Koje stanice su nove građane, koje su rekonstruisane stare? Imamo tri nove stanice. Znači imamo nova stanica je Vrbas i nova stanica je između Malog Iđoša i Lovćenca. Znači, to je potpuno... Da, vidio sam da će biti, da. Neće biti, da. Ostale se stanice rekonstruišu. Subotička je bila je Novosadska posebno zahtevna, zato što ona je pod zaštitom. I bukvalno... Subotička je baš stara, da. I veoma sam srećan i u tom učestvo Subotički zavod za zaštitu spomenika. I zaista uradili su perfektno tu staru salu, obnovili su kako je izgledala krajem 19. veka kad je napravljena. I vidjet ćete, bit će jedna od najlepših stanica železničke koje imamo. E sad, ostaje to da se završi, još neki radovi na sporednim kolosecima u stanicama. U svakom slučaju, mi ćemo već u početkom avgusta počinju testiranja, prvo statička testiranja, pa dinamička. 23. septembra ulazi Deutsche Bahn, to je nemačka železnička kompanija koja radi tehnički prijem pruge. Ona će raditi tehnički prijem pruge, to je već dinamičko testiranje, do kraja, do 15. oktobra. Da li su vozovi tu već? Ne, vozovi jesu, mi već, to su Stadlerovi vozovi koji već rade. Znači, za ovo saobraćaj do Subotice nam ne trebaju novi vozovi. Ovi vozovi kineski koji dolaze, koji među vremenu sad su na sertifikaciji u Pragu, to je taj prvi voz, ja treba dobiju sve standarde Evropske unije, oni su nam važni za Budimpeštu. I zbog toga, znači sa postojećim vozovima mi možemo bez problema da državamo vozni red. Svaki sat vremena će se ići brzim vozom. Da, to je pitanje ovoj. Vozom koji staje samo na četiri stanice. Znači, svaki sat vremena će ići brzi voz. Beograd, Beograd, Novi Beograd, Novi Sad, Subotica. Tako je, a u drugom satu će ići vozovi koji stoje na svih 13 stanica. Naravno. I to je normalno. Tako da ćemo imati od 5 do 20 sati već napravljen vozni red. I kažem, 15. oktobra počinjemo testiranja, u zavisnosti od toga koliko to budemo brzi, procenjujem da ćemo do kraja novembra, početkom decembra imati saobraćaj. Tada će se iz Beograda stizati do Subotice za sat i 10 minuta, iz Novog Sada za 44 minuta. Recimo, Beograd-Vrbas će biti oko 50, manje od 50 minuta, Beograd-Bačka Topola 63 minuta. I to će potpuno promeniti život svih ljudi koji žive u tom kraju. Vi ćete vidjeti koliko će se Subotica razvijati. Novi Sad je već osetio što znači kad se na brzoj pruzi, ali tek ćete vidjeti koliko će se Subotica razvijati kad to bude bolje. I svi ovi gradovi koji su usput, jer Novi Sad je, da kažem, već bio najrazvijeniji posle Beograda grad u državi, ovo je samo dodatno boostovalo dinamiku rada i čak i... Smo tome, imamo skoro 3000 preplatnika rata između Beograda i Novog Sada. Tako je. Znači da ljudi žive u Novom Sadu i rade u Beogradu ili obratno. Skoro sam pričao sa jednim direktorom, jednim vlasnikom jedne fabrike baterija u Subotici, koji kaže da je jako teško iz Novog Sada dovesti stručnjake da žive u Subotici. Dakle. Ali sada će... Tako dolazi se, znaju normalni da radi. Vozom nema razloga da ne žive u Novom Sadu i rade u Subotici. To, znači, brza pruga, generalno saobraćajnice, povećavaju mobilnost stanovništva.
To znači da ljudi mogu da biraju bolje mesto gde će da rade. I naravno omogućavaju da vi niste vezani kad vršite investiciju, da vodite računa koliko imate slobodnih, odnosno nezaposlenih ljudi u jednoj opštini. Jer možda pokrijete više opština. I to naprosto omogućava bolji komfort života, omogućava razvoj turizma. Vidjet ćete koliko će se Palić razviti zbog toga. Jer, inače, generalno, uspon Subotice se vezuje za prvu prugu koja je rađena u 19. veku, kao što će se vidjeti šta će se dogoditi sa Suboticom posle ove pruge u 21. veku. Kada budemo imali prugu do Budimpešte, pa šta je Subotica do Budimpešte, će se stizati, ako se stiže iz Beograda za 2 sata i 45 minuta, kada uzmete sat i 10, stizaće se za sat, malo duže od sat i po. Da, u slučaju Novog Sada, recimo, ono, prepričavaju se anegdote u Galeriji Matice Srpske, bukvalno čita voz dođe i ljudi se prepoznaju iz voza koji su došli da pogledaju izložbu u Galeriji Matice Srpske. Znači, ne samo restorani, ne samo shopping, ne samo rad radnim danima, nego i kultura i... Da, i kad je bio, recimo, koncert Ramštajna, pa nije bilo slobodno mesta ni u Novom Sadu, ni u Beogradu. Jeste. I za Exit, recimo, puno njih je ostalo u Beogradu, pa je ovim vanrednim polasima dolazilo. Sve znači bolji život i to je zaista nešto što je zaista dobro. Tako da ćemo i do kraja završiti prugu. Čekamo naše mađarske prijatelje završe do kraja 26. Tada ćemo imati i Budimpešta-Beograd, Budimpešta-Novi Sad-Beograd. I naravno mi počinjemo ove godine da radimo brzo prugu prema Nišu, to je 230 km. Treba nam 3,5 godine da je završimo. Tada ćemo imati još 230 km. Da, to je bilo moje drugo pitanje. Prosto nekako je fokus sad na toj liniji Beograd-Subotica, šta je sa ostalim kracima iz Beograda preko Šida ka Zagrebu, do Niša i preko Vršca do Temišvara? Bio je neki problem sa Rumunima, pa je tu stajalo... Pa sada, to je bio neki glup problem, to moram da kažem, zato što kad su se podelili naša železnička preduzeća, ostaje neki dug prema železnicama Rumunije, pa se nije utvrdilo koje preduzeće to treba da plati. Tako da sam ja nedavno imao sastanak sa rumunskom ambasadorkom, ljudi iz mog ministarstva su bili u Rumuniji, to sad rešavamo. Pruga prema Rumuniji se projektuje. Mi smo sad završili tender, to radimo iz projekta Svetske banke. To je Beograd-Vršac sa rumunska granica. Tako da se nadam da ćemo relativno brzo krenuti tu rekonstrukciju. Ta pruga je inače aktivna, ima 6 polazaka dnevno i vrlo je pristojna u ovim nekim okvirima. Što se tiče pruge Beograd-Šid, mi smo projekat završili. Ona je projektom za brzinu 200 km na sat, ali nećemo tu prugu raditi dok nam ne odgovore iz Hrvatske da li žele brzu prugu ili ne žele. Jer nema razloga da mi pravimo prugu od 200 na sat do Šida. Ako oni ne žele brzu prugu, onda će naša pruga biti 120 km na sat. Ja sam imao sastanak sa ministrom saobraćaja Italije, sa Linijem. Bio sam sa slovenskom ministrom Alenkom Bratušek. Čuo sam se sa svojim austrijskim kolegama. Oni su svi zainteresovani za tu brzu prugu, ali još uvek nismo od Hrvatske dobili potvrdu, tako da se radam kada budemo imali jedinstvenu volju da se pravi brza pruga. Što se nas tiče, mi smo spremni. Ta pruga je inače na našoj teritoriji svega 90 km od Beograda do Šida. I kažem, projekat smo završili. Rekao sam vam da krećemo u rekonstrukciju pruge Beograd-Bar. To je nekih 210 km i to radimo sa sredstvima Evropske unije. I time ćemo imati prugu do Crne Gore, pošto Crnogorci takođe sa Evropskom unijom rade rekonstrukciju svog dela pruge i ta pruga će biti rekonstruisana za brzinu 120 km na sat. Ne može svuda se vozi 120, jer je ona vrlo zahtevna. Za koliko će se stizati do mora od Beograda? Možete za sami da procenite, ali će stizati se brže nego 76. Ono što je još važno, mi ćemo, recimo, kad je Vojvodina u pitanju, uraditi još 4 regionalne pruge. I to već, ja se nadam da ćemo početi radove do kraja godine, smo projekte završili. Prva je ona čuvena pruga koja je paralelna sa brzom prugom, koja ide od Pančeva, pa Banatsko, Miloševo, pa gore na Suboticu. I naša ideja da ta pruga, što će biti putnička, bude i kargo pruga, da bismo rasteretili više ovu brzu prugu. Ona je dužina oko 200 km i ona će biti rekonstruisana, elektrificirana i rekonstruisana za brzinu 120 km na sat. Dok ćete vi od Beograda do Zrenjina ići prugom koja je brzina 120 km na sat. Što je veliko pitanje da li vam treba automobil u tom slučaju. Također rekonstruišemo prugu, što je vrlo važno za Sombor. Sombor-Subotica i Sombor-Vrbas. Sombor-Vrbas je 53 km, Sombor-Subotica je nešto tako, jer onda ćemo Sombor uključiti na brze pruge, koji inače sada, ja bih kažem, malo skrajnut. Ja ćete vi onda iz Sombora moći da idete s prugom od 120 km sad do Subotice, idete dalje gore na sever, ili da dođete do Vrbasa i idete na jug. Tako da ćemo čitav taj kraj povezati brzim prugama. I ono prugu prema Bogojevu, Sajlovu i Novom Sadu, to je pruga koja se takođe rekonstruira. Sad sam govorio o pruzi Ruma-Šabac-Loznica, to je pruga Beograd-Sarajevo. Radimo rekonstrukciju pruge, to je projektujemo sa Evropskom unijom rekonstrukciju pruge
Stalać, Kraljevo, zatim Rudnica, to je prema Kosovo i Metohiji, sa odvojkom prema Novom Pazaru i sa Evropskom unijom, to se od njih smo tražili, to nam je jedna od pruga u prioritetu iz ovog rastućeg novog plana rasta za Zapadni Balkan, da se radi 135 km pruge od Brestovca do Preševa, znači brze pruge, jer mi sad radimo do Niša, već radimo 23 km pruge Niš-Brestovac prema jugu, to je već u toku, i kada to budemo završili, mi smo spremni da radimo 135 km brze pruge do Preševa. Sa vladom Severne Makedonije smo dogovorili da oni rade svojih 50 km pruge do Skoplja, jer nama ta pruga ima smisla samo ako se završu... Spaja se Skopljom, da. Da. Mislim, svaka čast Preševa, ali nema brza pruga do Skoplja. Naravno. U svakom slučaju, tada ćemo imati Skoplje, Niš, Beograd, Novi Sad, Suboticu, Budimpeštu, da, praviš. Pruzi. Sa vladom Grčke smo dogovorili kad je bio premijer Mitsotakis, tu oni rade sada rekonstrukciju pruge Solun-Atina, to ne dugo, skoro 500 km, i radit će, projektovat će, pošto tu nemaju prugu, brzu prugu, projektovat će brzu prugu od Soluna do Idomenice, to je znači granica sa na Severnu Makedoniju, 76 km, i to će Grci raditi iz fondova Evropske unije, što znači da nam ostaje da spojimo Skoplje i srpsko, i odnosno grčko-makedonsku granicu, i mi imamo 1520 km brze pruge od Budimpešta do Atine. I to će biti najduža brza pruga u Evropi i život za čitav ovaj deo Balkana, ovog dela Balkana. Apsolutno. Pomenuli ste malo pre Sombor, samo da pitam u kojoj fazi Vojvodinski Smajli, ovaj, pa, o kome se jedno vreme... Mi smo počeli da ga gradimo, sada potpisujemo ugovor, treba svaki dan da potpišemo ugovor komercijalni za prvu fazu. Mi očekamo da 26. završimo otprilike 50 km Smajlija, to znači od Bačkog Brega pa prema Somboru, pa sve negde do recimo Kljajića, tu prilike negde. Istovremeno ćemo krenuti da radimo od autoputa Beograd, osvijenja se, Novi Sad, Subotica, prema Srbobranu i prema Vrbasu. Ja smo imali istovremeno obilaznicu oko Vrbasa i on otvara industrijsku zonu u Vrbasu. Tako da Vrbas dosta dobija, recimo, sa ovim, prvo dobija obilaznicu, dobija otvaranje industrijske zone. Nalazi se na brzoj saobraćajnici, dobija rekonstruisanu prugu prema Somboru, koja je industrijska, s obzirom na selo, i dobija brzu prugu. Tako da Vrbas, ako je neko korisnik ovoga, onda da. U Vrbasu mogu da budu srećni. U svakom slučaju, do kraja 26. biće završeno 50 km, kao što će Beograd-Zrenjanin biti završeno prvih 26 km do 26. To je veza između Beograda i Kovačice, što znači da ćemo imati, znači da će iz Kovačice stizati za Beograd za 12-13 minuta. To će ženama koje iz Kovačice rade u Beogradu olakšati život. I ono što je takođe važno za Vojvodinu, znači biće završen Fruškogorski koridor do septembra 26. Sve osim onog mosta u nastavku Bulevara Evrope, taj most će biti završen do kraja 26. Znači ovaj most koji inače u funkciji kod Petrova Radina će biti završen do septembra 26. I onda ćemo imati Fruškogorski koridor koji će potpuno povezati Novi Sad, Rumu, Šabac, Mačvu, Republiku Srpsku, jer će se stizati jako brzo. Ovako sad da ćemo već završavamo i brzo saobraćajnicu prema Šapcu i tako dalje. Jedno što, koliko čujemo u Novom Sadu, nisu sreći što su ukida lakat krivina u Irigu, ali... Da, to je legendar, da. Njegov još čaša žuta. Da li ima još nešto... Da, ima još nešto od drumske infrastrukture u Srbiji, da nismo pomenuli sad o ovome, da. Pa nema, osim brze saobraćajnice. To je zasvim zanimljiva priča, brza saobraćajnica Dunavski koridor. Mi ćemo do kraja ove godine završiti 23 km, trebali bi završiti 23, završimo mogu jedno 35, možda čak i 40 km. Ono što se radi od autoputa Beograd-Niš do Golubca, do Požarevca, veliko gradište Golubca. Ali ćemo raditi kod tvrđave Ram most, i to sad počinjemo da projektujemo, između Bele crkve. To će biti naš... Prema Banskoj Palanci, da. Da, najistočniji most. Tu je sad skela čuvena, Banska Palanka Ram. Tu kad budemo radili most, to će potpuno oživeti, prvo dati život Južnom Banatu, koji je potpuno zapostavljen, ako postoji zapostavljen kraj. Jeste, Bela crkva i Kovincu baš da. Drugo, u okviru autoputa Beograd-Vršac-Rumunska granica, koji se radi paralelno sa prugom projektuje, dao sam nalog da se projektuje brza saobraćajnica do Bele crkve,
Tako da će on imati svojih, to je neki 30 km brze saobraćajnice i imaće nastavak preko mosta, vezivit će se za Dunavski koridor. To znači da će, ali će taj put koristiti veoma mnogo Rumuna koji idu recimo prema Grčkoj. To je mnogo brže nego da idu kroz Beograd. Prebace se kroz Vršca, brza saobraćajnica, most na brzu saobraćajnicu do Požarevca, siđu posle na autoput, idu dole. Tako da će to povezati prvo Južni Banat i Braničevo, ali s druge strane će omogućiti, kažem, da se razvije turizam i da se taj kraj Srbije, Južni Banat, koji je vrlo zaposlen, koji je inače prelep. Ima potencijal za... Da. Ima predivnih jezera, ima onu kasarnu centru grada, onu koju su koristili Belogardejci. Tako je, tako je. Zaista predivnih mesta i to je sada sve, kako je kažem, na neki način nije dovoljno iskorišćeno. Tako da će to biti super. Ono što tiče Pančeva, mi sad nastavljamo da radimo obilaznicu oko Beograda, pošto smo stigli do Bubanj Potoka, sledeći nastavak je, znači, Bubanj Potok Pančevo. To znači da će Pančevo dobiti svoju obilaznicu, tako da neće svako ko dolazi do Pančeva, ako nema kao destinaciju Beograd, neće morati više da ulazi u grad, jer će imati i železničku i drumsku obilaznicu na Bubanj Potoku, dakle može da ide gde god. Dalje. Da dotaknemo se i tržišta nekretnina. Kako kvalitet i nivo cena nekretnina očuvati u uslovima hiperprodukcije, naročito na najtraženijim lokacijama poput Beograda, Novog Sada, Zlatibora, Kopaonika od skora i Vrnjačke Banje i još neki mesta u Srbiji? To mora da uradi tržište. Ono što je činjenica, to je da mi imamo porast kada je u pitanju građevinska industrija u prvom kvartalu ove godine za 22% u tekućim cenama, ukupno za 8-30% u broju u izvedenim radovima. I mi smo jedna od retkih evropskih zemalja da imamo taj porast. To je posledica znači ukidanja konverzije, jer smo oslobodili mnogo lokacija. Ono što je činjenica, to je da smo se mi potrudili da izmenom i dopunom zakona uvedemo sertifikate zelene gradnje. Sertifikate zelene gradnje znači da od 2026. godine sve zgrade koje se grade preko 10.000 kvadrata moraju da budu građene prema sertifikatima zelene gradnje. Postoji nekoliko svetskih sertifikata, LEED, BREEAM i tako dalje, ima ih još. Što znači da prvo morate da koristite ekološke materijale, drugo imate još jednu dodatnu proveru jer da biste dobili taj sertifikat morate da se sertifikujete. Mi ćemo inače da radimo zajedno sa građevinskim fakultetom, zajedno sa Fakultetom tehničkih nauka u Novom Sadu, pripremamo projekat domaćeg sertifikata zelene gradnje, i to je super da imamo, ali to nam treba godina. I svi oni koji grade prema sertifikatima zelene gradnje imaju 10% popusta na plaćanje građevinskog zemljišta. Tako da želimo na taj način da stimulišemo kvalitet u gradnji i da stimulišemo ekološku gradnju, korišćenje ekoloških materijala. To je nešto što nas čeka. Pored toga, od 28. godine svi koji projektuju morat će da projektuju u BIM modelu, to je najnoviji model na svetu. Nema čak možda jedna ili dve zemlje u Evropskoj uniji ima obavezu projektovanja u BIM-u kao što ima Srbija. Tu smo ispred mnogih zemalja. A projektovanje u BIM modelu vam omogućava da lakše gradite, da kvalitetnije gradite, da izbegnete konflikte tokom gradnje i to je nešto što zaista je fantastično. Nemojte zaboraviti da recimo u narednih 8 godina nijedna nekretnina u Srbiji neće moći da se proda bez energetskog pasoša. Već kad su pitanju nove zgrade, energetski pasoš je obavezan deo kupoprodajnog ugovora. Sledeće godine, znači 2026. u avgustu, sve državne kompanije i sve državne zgrade u državnom vlasništvu imaju obavezu da imaju energetski pasoš. Recimo ova zgrada da se mi nalazimo, Banovina, recimo, Sadu i tako dalje. Dve godine kasnije, 28. sve zgrade u vlasništvu kompanija, ovih privrednih društava, a 2031. godine morat će da imaju apsolutno sve, morat će da imaju sve, 28. 33. godine, morat će da imaju sve stare zgrade, svi što obavezu izrade energetske pasoše imaju lokalne samouprave. To znači da svaki put kad u 33. godine, kad budemo prodavali nekretnine u Srbiji, vi ćete imati tačnu informaciju kakve su energetska svojstva te zgrade, šta kupujete. Da li kupu, da li ćete trošiti za grejanje toliko ili za hlađenje ili šta. To inače sada nije slučaj, ljudi kupuju često mačku džaku. I to je nešto što je važno za grejanje. To je sve uvedeno izmenama i dopunama zakona o planiranju i zgradnje. To je značajna informacija, mislim da baš dosta ljudi nema. Kao što, da vam kažem, kao što će biti u narednom periodu, za par godina ističe rok u kome moraju da budu uklonjene klime sa fasada u svim kulturno-istorijskim celinama. Da, to je zaista... U ovoj zgradi ovde. Koja je... Pa i ova zgrada železnice isto je, da. Tako je, ili na zgradi Banovine. Tako je, tako je. Da, pa mogao bi da nabrajam do preksutra. Za početak tu, pa ćemo onda... Do koje godine? Do narednih 4 godine.
Da, to je stvarno... I to je nešto što mora da se dogodi, jer to nema nigde na svetu, da vi na zgradama koje su po zaštitu imate klime. Tako. I, ali o tom potom, to sve mora da bude postepeno, kako bi se polako uverili. Dobro, još jedna tema koja je u javnosti je Expo, naravno, 2027. Kakva je tačna dinamika radova na pripremi svetske izložbe Expo 2027? Pošto se čini da nije ostalo previše vremena, putevi, pruga, nacionalni stadion, novi sajam, prirodnjački muzej i tako dalje. Puno različite informacije u javnosti, pa je bilo dobro da imamo, barem sa strane vašeg ministarstva, sve na jednom mestu, koliko je to moguće u ovom momentu. Kad je Expo u pitanju, moje ministarstvo je nadležno za prugu i mi prugu počnemo da radimo do kraja ovog meseca i završit ćemo do kraja 26. Ona će ići od Zemun polja, obuhvataće centar Surčina, nacionalni stadion, aerodrom Nikola Tesla i to je za danas jako važno, jer inače prema standardima Evropske unije, nove direktive Evropske unije, u narednih nekoliko godina svi aerodromi koji imaju preko 12 miliona putnika moraju da budu povezani železnicom. Mi ćemo na aerodromu Nikola Tesla, ako Bog da, u naredne 3-4 godine imati preko 10, možda već i 12 miliona putnika. To je važno za vas, recimo, vi možete iz Novog Sada dođete vozom na aerodrom kada ta pruga bude završena, jer više vam ne treba ni da koriste kola ni do aerodroma. Upravo je jedno pitanje na društvenim mrežama, kada smo nešto komentarisali vezano za železnicu, bilo to kako iz Novog Sada, jer Novi Sad, recimo, nema tu neku sad direktnu autobusku vezu sa aerodromom. Da, sada i to je nešto što je mnogo bolje. Izađete od stanice Zemun polje, uhvatite voz koji ide svakih 10 i 15 minuta i vi ste za... To je, a i Beograd, kao Hitro Ekspres ili Da Vinci. Tako je, sutra iz Niša ili iz Valjeva. Tako da više ne morate da koristite automobil kad idete na aerodrom, što mislim da je jako važno. Odlično. Pored redovnih državnih poslova... Završim za Expo, izvinite se. Inače, generalno, Expo je značajan za imidž Srbije. Jer ćemo mi ćemo te godine biti centar, poslovni centar sveta. Drugo, 3,5 miliona turista mi očekujemo zbog Expo. Te godine samo u Beogradu. Prvo, neće biti samo u Beogradu. Drugo, to su bogati turisti. To su turisti koji će obilaziti i druge delove Srbije. Neki, mnogi od njih će se vratiti. I treće, to je važno zato što je to razvojna šansa za Srbiju. I uvijek je smešno kad čujem neke ljude koji pričaju o tome kako taj Expo nije važan. A inače, za Expo su se borili i Amerikanci, ovaj Expo smo mi dobili, i Španci. Španci, da. Amerikancima je bilo važno i Valencije kome je bilo, Malagi kome je bilo važno, a nije važno nama. Tako da je to dobro, mi smo zemlja za koje je potrebno da ima takve događaje. Takve događaje su važne za imidž zemlje. Jer se tu mi predstavljamo kako stranim kompanijama, tako i drugima, kao zemlju u kojoj možete da pravite biznis. Kao dobra zemlja za pravljenje posla i što je mislim, suštinski značaj. Hvala. Pored redovnih državnih poslova, u javnosti ste često bili prisutni kao autor kolumni i knjiga, najviše na temu Beograda. Da li vam je sada nešto drugo u fokusu i šta možemo da očekujemo u narednom periodu iz tog segmenta? Pa dobro, je ovako. Prvo, treba da potpišem ugovor sa kineskim izdavačem za štampanje moje knjige u Kini. O Beogradu. O Beogradu, prve. Tako da će to... Ja sam štampao na kineskom, ali u Srbiji. Sada će štampati kineski izdavač u Kini. Drugo, zajedno sa Mihom Marićem, mojim sam, mogu da kažem, kolegom sa Mariborskog univerziteta, izdao sam knjigu o korištenju društvenih mreža u političkim kampanjama, odnosno udžbenika. I Miha mi je mnogo pomogao, zato što je on taj udžbenik, taj moj tekst preradio u udžbeničku formu. I mi smo je izdali na slovenačkom, srpskom i na engleskom. Izdao je prvo koji je od najvećih izdavača udžbenika u Evropi, engleski izdavač. I ja očekujem da ćemo u narednih mesec dana se ta knjiga pojaviti u Sloveniji i Srbiji. Ja ću imati promociju u Sloveniji, predavaću na Mariborskom univerzitetu kao gostujući predavač. I počet ću da se bavim nakon time. Već sam kao neko na političkoj sceni Srbije koje je, da kažem, najranije, a verovatno i najekstenzivnije koristio društvene mreže, pa čak i one za koje su neki u početku mislili da nisu primerene vašoj i moje generaciji. Tako, ali ova knjiga je zanimljiva, zato što je knjiga napravljena samo na mojim primerima i knjiga svaka, kada pričamo o određenim primerima, ima svoje bar kodove. Tako da vi dok čitate knjigu možete telefonom da prisunete na bar kod i da odgledate to što... Konkretan primjer, da. Ja mislim smo gledali da je to prva ili jedna od prvih takvih knjiga da, u Srbiji. Jeste. I to je i bit će vrlo zanimljivo. Ja sam siguran da će biti korisna. Pa ću početi da predem na nekoliko fakulteta. Već imam jednu knjigu. Ja sam bio koautor na jednoj Mihinoj knjizi koja je izdata već u Sloveniji. I do kraja godine ću biti koautor na još jednoj knjizi. Tako da ću već imati tri knjige, tri udžbenika i što onako omogućava mi da imam neku univerzitetsku karijeru, što do sad nije bio slučaj jer me to do sad nije interesovalo.
Što se tiče, ja se nadam da ću da za sajam knjige da izdam svoje memoare. Memoare? Da, oni se zovu formalno. Je li vreme već za memoare? Pa da, ali dugo sam na političkoj sceni, tako da jedan deo života treba obeležiti zato što će ga... Zaboravi se, da. Ja sam ne zaboravio u politici do 89. godine i već je prošlo, boga mi, 30 i nešto godina, tako da je vreme da se to popiše. Oni se tiču na mog političkog rada od 89. do 2013. godine, tako da pričamo o tih koliko imamo 15 godina, to je 14 godina. Ne, 24 godine. 24 godine. Ne, 4 godine. Pisao je novinar Aleksandar Apostolovski i to je bila moja i njegova zajednička ideja. Ja sam pričao s njim, on je to pretvorio u 26 ili 27 priča. To nisu klasični memoari, zato nisu memoari, mislim, po sadržaju su memoari. Nije to naš priča o mom životu, nego to je priča onome što sam radio kroz 26 ili 27 priča 27 različitih situacija. Ali za Aleksandra Opera, znači nije vaša upravljena. On će biti potpisan, njegova knjiga. Izdaće, naravno, Promete iz Novog Sada, koji je moj izdavač, tako da ja se nadam da ćemo do sajma knjiga imati tu knjigu i bit će zanimljiva. Tu ćete čuti priče i o 5. oktobru i o različitim događajima. Tu prolaze različite ličnosti. Verujem da mnogi jedva čekaju da... Od Đinđića do Clintona, Šredera, Dika Čejnija, Blaira, Ratka Mladića, Radovana Karadžića, Vuka Draškovića, Slobe Miloševića, Mire Marković. Tako da, to će biti moje viđenje tih događaja. Pisao sam, to pričao sam samo onome što sam ja doživio ili onome što sam čuo iz prve ruke. Naravno, svako tako štivo je, kao kažem, malo subjektivno, jer vi pričate. Ali se nadam da će biti zanimljivo, tako da mi je to plan za ovu godinu. Sljedeće godine će izaći treća knjiga u Beogradu i ona se sama piše. Ja svake petka pišem kolumne u politici i onda mi izaberemo najbolju i objavimo knjigu. Tako da nema potrebe pisati dodatno. Tako da ću vjerojatno sljedeće godine objaviti i treću knjigu u Beogradu. Tako da, eto, to je kad je pitanje izdavaštva, to su mi plan. Hvala puno na razgovoru. Želim vam da nađete vremena za sve ovo što ste nabrojali. Hvala.